Borka Branežac, majka je 33-godišnjeg Saleta koji je redovni korisnik dnevnog boravka Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova. On je odgovoran, kreativan, dobrodušan i vrlo pažljiv momak. Njegova mama kaže da joj je Bog podario zlatno dete i da se ona raduje i uživa u svakom momentu sa njim. Dete, iako je on čovek od 33 godine, ali jedna simpatična opaska kad mi jedan lekar rekao, kad smo došli da ispitujemo to sve njego, rekao je, gospođo, vi ćete imati dete ceo život i neka vam to bude uteha. Kao, tako mi je rekao, ja imam dvoje odrasle dece i više ih nemam, udale su se, otišle. Neka vam to bude za utahu da ćete imati jedno dobro dete dok god ste živi. Miloš Kožik ima 19 godina i trenutno je na smeštaju u hraniteljskoj porodici. Voli izlete i radionice sa drugima, a najviše mu se dopada slikanje. Njemu rad pričinjava najveće zadovoljstvo. Šta najviše voliš da radiš? Pa, da kosim travu, da čupam, da radim u bašti, ne znam ni ja. Zašto je bitno da ljudi budu vredni? Pa bitno je da budu vredni zbog sebe, ne zbog drugih. Ako me razumete što hoću da kažem, da budu zbog sebe, jer to će im trebati u životu. Centar za socijalni rad nastoji da u opštini Stara Pazova osnuje klub za dnevni boravak za mlade i odrasle invalidne građane, odnosno za one koji imaju iznad 26 godina. Autor i koordinator projekta pod nazivom Moj kutak u gradu, socijalni radnik Mirjana Sokolović, ističe da bi uspehom ovog projekta život bio olakšan i ulepšan kako deci, tako i roditeljima. Ti mladi ljudi u koje su i roditelji ulagali i država kroz školovanje ostaju u kući, zatvoreni su, usamljeni su i njihov invaliditet u stvari tek tada postaje problem. Te majke koje su heroji, koje se žrtvuju 24 časa na dan, svakoga dana, treba da imaju jedan predah, 2-3 sata vremena, da mogu da odu na pijacu, da mogu da odu kod frizerke, da neko drugi u ime ove zajednice, da ne kažem države, ali naše male lokalne zajednice, da neko drugi povede računa o njihovom detetu. Projekat traje 5 meseci, a finansijer istog je Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.